piše na jednom nadgrobnom spomeniku na domak Ivanjice jedan vrlo zanimljiv epitaf. Možda je zgodno reći ga u ovakvom trenutku. Otprilike ide ovako. Ja odoh s ovog divnog i lepog sveta u kome videh da sve zlobno šeta. I žao mi je ovog lepog sveta, te kada sam umiro, ja sam se trzo. Ali i vi svi trčite za mnom vrlo brzo. Te za svoje grehe brzo se kajte, jer kad mene stignete, kasno je, znajte. U tom grobu leži Milijane Šovanović, zvani Mešovanlija, a njegov unuk, evo ga pred vama, i zaista kaže, čuvajte ovo što imate. Čuvajte vašu kulturu i vaš dom kulture. Znaš li odakle si, sine? Pogledaj planine sive. Srbijom je cveće procvalo. Šumadijom sunce zasjalo. Cveće prozvalo, Šumadijom sunce zasjalo. Aj, ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Proći ćeš putere duge, vidjet ćeš krajeve druge, ponesi odavde jedan cvet, nek svi vide, nek zna ceo svet. Ponesi odavde jedan cvet, nek svi vide, nek zna ceo svet. Govore grobovi ratnika. Oh!